Dobar dan, poštovane kolege, poštovani ministri. Obratit će vam se predsjednik Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić. Nakon njegovog obraćanja imat ćemo vremena za nekoliko vaših pitanja. Predsjedniče, izvolite. Dame i gospodo, novinari, poštovani članovi vlade, juče se dogodio pokušaj velikog i žestokog hibridnog napada na našu zemlju. Pošto smo pažljivo pratili sve ono što su saopštavali prištinski zvaničnici i njihovi međunarodni sponzori i oni koje oni dobrano plaćaju da bi zastupali njihovu politiku, ali njihove medije, pa nismo mogli da čujemo mnogo činjenica. Ja ću vam navesti šta su sve izmislili, slagali, pogrešili, pa ćemo vam mi sada izneti činjenice, a zatim ću vam reći šta se dogodilo, šta se sigurno nije dogodilo i šta su posledice svega i šta je to što će Srbija da učini. Naime, juče, oko 19 časova, odjeknula jaka eksplozija na lokaciji između mesta Varage i Ugljare, opština Zubin Potok, u blizini lokacije na kojoj se kanal nalazi na stubovima, ispod njega prolazi lokalni makadamski put. Ubrzo su na to područje stigli pripadnici takozvane kosovske policije. U ranim jutarnjim časovima registrovana je i koncentracija KFOR-a na području Zubinog potoka. Lokaciju eksplozije tokom večernjih časova obišli su Gazmen Hođa i Đelja Svećija, dok u ranim jutarnjim časovima održana je sednica takozvanog Saveta za nacionalnu bezbednost samozvane države Kosovo, na kojoj je zaključeno da je eksplozija navodni teroristički napad koji su organizovale Srbija i Rusija. S tim su u vezi donete su mere da se angažuju takozvani pripadnici, vodite računa, detalji su izuzetno važni, kosovske bezbednostne snage i snage kosovske policije na zaštiti kritične infrastrukture. Interesantno, taj zaključak su baš na tom mestu, samo 4 dana pre toga, doneli zamenik ministra odbrane, takozvani, sa svojim saradnicima, čak i pripadnicima srpske nacionalnosti koji pripadaju ilegalnim prištinskim strukturama, ilegalnim ne iz našeg ugla, već iz ugla međunarodnog javnog prava, dakle iz ugla povelje Ujedinjenih nacija i postojećih rezolucija. Želim, pre nego što nastavim sa događajima, samo da vam bude potpuno jasno i zašto smo mi toliko mirni i zašto ćemo mi mnogo više nego oni da insistiramo na ovom slučaju. I bukvalno ih nećemo pustiti iz ovoga. Dakle, oni su u prvom talasu odmah optužili Beograd i Srbiju. Vodite računa, Beograd i Srbiju da stoje iz ovoga. Nisu čak rekli to su Srbiju radili, već Beograd i Srbija. Beograd i Srbija pojma nisu imali, niti bi nam palo na pamet, a pokazat ću vam i dokazat ću vam i zašto sve. I niko ne mora da brine, ne postoji ni jedna stvar, jer ne možete da pokažete i dokažete ni na koji način nešto što ne postoji. Tako da ljudi mogu da budu potpuno mirni. Beograda nema, a koga ima, vidjet ćemo posle. Zato ste mogli da primetite kakvu su konstrukciju napravili na večernjoj konferenciji u 11:30 uveče. A to je sigurno uradio pripadnik ili pripadnici takozvane civilne zaštite, kako su rekli, ili Brigade Sever, a Beograd je zato što vi svi znate da Beograd njih finansira. Slušajte, takvu konstrukciju, jadnu i tužnu, teško da bi neko sastavio. Osim što nemamo nikakve veze sa ovim, mi smo bili toliko fair i kao ozbiljna država. Kao ozbiljna država mi se nismo bavili optužbama i nismo rekli taj napad je, ja to neću ni danas reći, direktno naredio Kurti.
Istraga će pokazati, jer i mi provodimo našu istragu, naravno. Imamo određene sumnje, ali će istraga konačno pokazati ko je naredio. Mi mislimo da imamo određena saznanja i ko bi mogao da bude počinilac. Nastavit ćemo vredno da radimo, ali dok to ne završimo, nećemo obaveštavati javnost i prebacivati krivicu na nekog drugog. Mi smo u skladu sa Briselskim sporazumom spremni da ostvarimo saradnju i sa profesionalnim delom ne samo Euleksa, već i preko Euleksa i Prištinske policije koja hoće da sazna istinu. Potpuno smo otvoreni za punu saradnju sa Euleksom, KFOR-om, sa svima. Po svakom pitanju, sve naše podatke, sve što požele mogu da dobiju u svakom trenutku, čak i Priština. Svi sve, toliko smo otvoreni, apsolutno spremni da se razgovara o svemu što se dogodilo kod mesta Varage. A ja ću vam sad reći šta su oni preduzimali, a onda ćete i sami izvlačiti zaključke i šta se dogodilo. I zašto je moralo da se završi na tako besmislenom političkom jeziku, a ne činjeničnom jeziku. Uz nadzor snaga Euleksa, takozvana kosovska policija, razume se potpuno protivzakonito, ne moram to da vam objašnjavam, jer po članu 9 Briselskog sporazuma zna se ko bi morao da čini i ko bi morao za region Sever da izdaje naredbe kako i da se ponaša i ko da bude u toj kosovskoj policiji, sve suprotno međunarodnom pravu. Dakle, oni su pokrenuli akciju upada u više srpskih kuća na području Zubinog potoka, za koje su po njihovim navodima postojali indicije da su povezani sa eksplozijom. Vidjet ćete sada, poštovani prijatelji, da ovako ozbiljna policija ne radi. Zato što ovo nema veze sa ozbiljnom istragom. Ovo ima sa bezglavim jurišanjem na srpske kuće i na srpske domaćine. Vidjet ćete i po listi uhapšenih, pa puštenih i po priči kako su pokušali da prodaju medijima koja je onako tragikomična. Prvo su izvršili upade u kuće Aleksandra Mihajlovića i Slobodana Vučinića, gde su izvršili pretrese, pošto su oni sinoć rekli da je to tajna i da neće da govore koga su hapsili i da to mora da ostane tajna. Mi ćemo da vam razotkrijemo sve njihove tajne, pa ćemo vam reći sve gde su ušli, šta su uradili, šta su našli, koga su tukli, koga nisu i kako su posle toga sve pustili sem jednog čoveka, a čućete i zašto tog jednog čoveka nisu pustili. Pošto su valjda sproveli strašnu akciju vezanu za terorizam. Prilikom intervencije u porodičnoj kući Slobodana Vučinića priveden je njegov brat Miloš Vučinić, dok je priveden i sam Aleksandar Mihajlović. Međutim, onda su ustanovili da je čovjek bio na nekom svinjokolju i da nikakve veze nije mogao da ima sa svim tim, pa su dobili i fotografije i snimke sa svinjokolja. Znate, ljudi pravili kobasice, čvarke i sve drugo, pa su morali čoveka da puste na slobodu. Toliko o terorizmu. Bio je ozbiljan teroristički akt, ali na svinjama u pojedinim selima u okolini Zubinog potoka i onda su morali da ga puste na slobodu, samo da imate u vidu. A onda su izvršili upad u porodičnu kuću Igora Dimovića. Tom prilikom su pronađeni nož i tri okvira. Priveli su ga po intervenciji. Onda su se interesovali pri intervenciji za lokaciju kuće Miroslava Mikija Dimovića. Pomenuti Igor Dimović i Miloš Vićentijević nakon ispitivanja su naravno pušteni na slobodu. Telefon je Dimovićev zadržan od strane takozvane kosovske policije. Na području Zubinog potoka priveli su Jovicu Vićentijevića kao i njegovog brata Dragišu Vićentijevića kojima su pretreseni kod kuće kod kojih je, kako kažu, pronađena veća količina ubojitih sredstava i oružja, uniformi kao i novca. Pretres je potrajao kod Jovice Vićentijevića do večernjih sati, u vezi sa tim ispred kuće Vićentijevića dovezli su manji kamion za potrebe transporta predmeta nađenih. I tu su vam one čuvene uniforme i njihova priča. Ja vas molim da pogledate samo te uniforme, ako vam nije teško, pokažite mi. Vidite, samo nisu hteli da prikažu sve, pa smo mi u jednom snimku uspeli da pronađemo i ovo sa oznakama u Štrije, Čerim, Tare, Kosoves. A kao što vidite, ove uniforme nisu nikakve vojničke, ratne, nisu nikakve ratne uniforme ili bilo što, nego one
običan SMB i svečane uniforme, ne znam šta će to za paradiranje nekome, i nisam shvatio kakve veze to ima sa terorističkim aktom, ali nisu ni oni, pa su zato ljude pustili. Policija je privela Marka i Nikolu Drnovšeka, znate li zašto? Važna stvar za teroristički akt. Imali su crnu majicu na kojoj je u gepeku. Nisu je nosili, nego su u gepeku im pronašli crnu majicu od pamuka. Vrlo interesantno, pamučnu crnu majicu. I na toj majici je bio sadržaj nacionalističke, bio je sadržaj neki u nacionalističkom kontekstu prenet, pisalo je nema predaje i još nešto. Zato su ljudi uhapšeni. Izvršen je pretres i u selu Prevlaka, gde je pronađena jedna lovačka puška u kući lovca, nećete verovati, težak je zločin čovjek počinio, pa su morali i njega da puste. Patrola NKKU, kako god da se to zove, zaustavila je čamac. E, to je bila velika drama u kojoj se nalazio potpukovnik Goran Stojanović. Čovjek je pecao ribu na jezeru. I, pošto je do tada upecao samo dve ribe, te dve ribe su bile spasene, vraćene u vodu, nisu uzete kao dokazni materijal. Samo da imate u vidu, čovjek je naravno pušten. Prijavili su se, pošto su ih tražili, sami Siniša Jakši, zvani Sića, i Nemanja Galjak. Greškom su upali u kuću Mladena Dimovića, kome su razbili vrata i naneli povrede, ali su zatim ustanovili da to nije traženo lice koje su hteli da privedu. U sklopu iste policijske akcije borbe protiv terorizma i zbog eksplozivnih naprava u Leposaviću su priveli Dušana Milanovića, fizioterapeuta i urednika portala Leposavić, koji sarađuje i radi sa Kosovo online. Dakle, novinara su priveli. Mislite li da je optužba ili osnovana sumnja da je podmetno eksploziv? Nije. Osnovana je sumnja da je vršio maligni uticaj preko koridora, tako se naziva neki portal, ili ne znam kako se to već kaže, nemojte me držati za reč, na Telegram kanalu. Što on inače nije radio, ali nije ni važno. Samo da imate u vidu o čemu se radi. Inače, jedan divan čovek, ali šta ćete. A onda su stigli i Aljbin Kurti, Petri Tajeti i tako dalje. I onda je krenula dodatna okupacija za uzimanje novih prostora, novih benzinskih pumpi, novih raskrsnica, maltretiranje Srba na svakom mestu. Međutim, interesantna je jedna stvar. Tako se ozbiljna istraga inače ne vodi. Sve je bila predstava. Sve je bila predstava za međunarodnu javnost. I bila je predstava za domaću javnost, ja ću vam sad navesti pet razloga zašto je to bila predstava. Međutim, interesantno je da dana 5.11. u okviru preduzeća koje postoji u takozvanom kosovskom sistemu na jezeru Gadzivode, otvoren je konkurs za prijem 30 radnika, koji će biti raspoređeni u tri odeljenja za održavanje brane 14+1 radnik, za održavanje jezera 7+1 i održavanje infrastrukture 6+1 radnika. Do sada su se iz redova Srba zaposlila 4 lica, pri tome je i jedan sin pripadnika takozvanih kosovsko-bezbednostnih snaga. Dakle, srpski izdajnici, oni koji rade direktno protiv interesa Republike Srbije. Interesantno je da su sa zamenikom ministra odbrane Šemsijem Suljom na jezeru Gazivode tokom prošlog vikenda neka od tih lica bila i da su upravo garantovali sigurnost kompletne infrastrukture na Šajskoj Bistrici. Srbi verovatno pogrešno smatraju, vidjet ćemo, da je ovo sve režirano od strane Albanaca, da su i poneki moguće od onih koji Srba sarađuju sa Kurtijem, ali učestvovali u svemu tome. Mi kao država Srbija ne možemo još da izađemo sa takvim zaključcima, ali i tekako ih proveravamo. Ono što znamo sa sigurnošću, to je da to sa Beogradom nema nikakve veze. Hoću da se zahvalim Richardu Grenelu, hoću da se zahvalim Viktoru Orbanu, hoću da se zahvalim ljudima koji nisu skočili na prvu loptu i da kažem, da izrazim veliku zahvalnost
Da budem sasvim otvoren i francuskom ministarstvu spoljnih poslova, čak na korektnosti da se zahvalim i nemačkom ministarstvu spoljnih poslova, koji nisu prejudicirali stvari, koji nisu trčali pred rudu, nego su rekli da se sve ispita. Mi takođe ne trčimo pred rudu, i tražimo da se stvari ispitaju. Ukoliko je bilo ko od Srba učinio nešto, a nalazi se na teritoriji centralne Srbije, biće ne samo momentalno uhapšen, već i momentalno procesuiran. Plašim se da to neće biti slučaj. Zašto je ovo bilo glupo izvedeno od strane onih koji su režirali? Ja sam vam doneo ovde podatke sve da vidite, kompletan materijal Srbija voda. Vidite, dragi prijatelji, kompletan materijal, tu su stotine stranica, desetine, 78 stranica materijala. Knjiga kompletna. O čemu se radi? Pa još od 85. godine postoji ideja da mi zaokrenemo tok reke Ibar i oni ostaju bez celog jezera, nema gazivoda, nema ništa za njih. Nama ne treba nikakav terorizam i to odlukom vlade Srbije promenimo tok reke Ibar i to su tražili ljudi, muslimani, bošnjaci iz okoline naselja Ribarići, uradimo to i oni nemaju jezera uopšte. Ja sam bio protiv toga uvek. Nisam želeo da prirodu koristimo za političke potrebe. Ja sam za to da kad im je potrebna struja, da im mi damo struju. Pa mi smo se za to borili. Pa mi smo 10 miliona evra platili ovaj vodovod koji je trebalo da nas spoji od Zubinog potoka, od Gazivoda do Kosovske Mitrovice. Mi to da uništavamo. Neko je to mnogo glupo smislio. To nikada nije bila naša politika. Nama nikakav terorizam za to nije potrebna. Jedna administrativna odluka. Administrativna odluka i treba nam koliko? 2 meseca radova na tome. Kraj priče. Oni nemaju ni jezero za napajanje Obilića, niti bilo što drugo. Potpuno zakonita, legalna i legitimna odluka. Samo što sam ja bio protiv te odluke. Da vam to otvoreno kažem i kao predsednik vlade kada su mi to predlagali. Neko ko je smišljao, režiser je bio mnogo gluplji nego što su oni umislili. E sad, zašto se to dogodilo? 5 razloga. I postavljam pitanja, vidjet ćete veoma konkretna pitanja na koje očekujem odgovore. Znate li šta se dogodilo 9 minuta pošto je tobože Kurti obavešten o tome? Nije baš bilo veliko iznenađenje za njega. Posle 9 minuta je usledio zahtev zvanični KFOR-u ili NATO-u da se stacioniraju snage takozvane vojske Kosova, odnosno kosovskih snaga bezbednosti na severu Kosova. Pitam pripadnike NATO-a i KFOR-a da li govorim istinu ili ne. 9 minuta. Pitam pripadnike NATO-a i KFOR-a govorim li istinu ili sam izmislio. To je bio prvi cilj. Vidjet ćete, ili će da potvrdi, ili će da prećute. Jer naravno da govorim istinu. Da govorim istinu, imamo i dokaze. Broj 2. U sredu se donosi odluka, ja sam utorak ceo dan u Briselu. Kao i Kurti. Imamo razgovore sa svim zvaničnicima u Briselu. I svi oni znaju da Srbija najbrže napreduje u svemu, posebno u ekonomiji. Svi oni znaju da nije uporedivo prosto govoriti o Srbiji i o bilo kome drugom, u svo poštovanje prema svima koje gajimo i pokazujemo. Zato je bilo važno zaustaviti Srbiju da ne bude deo cele priče i normalne priče i sa Berlinom i Parizom i Rimom i svim ostalim velikim centrom i Briselom, naravno. I zato je bilo potrebno da se napravi ista hajka i haranga kako je bila pre godine i po dana. U sredu se donosi odluka hoće li nam otvoriti klaster ili ne. Kada će nam otvoriti klaster ili ne. Vi znate da ja nisam neko ko robuje birokratskim procedurama i svemu tome, ali bi ovo imalo poseban i simbolički značaj za Srbiju.
Vidjet ćemo hoće li se to desiti ili ne, jesu li nasali ili ne, ali čisto sumnjam. Ja sada znam i siguran sam, iako vam to neće reći javno, da Amerikanci znaju da mi sa tim nemamo veze. I znaju i Evropljani da mi sa tim nemamo veze. Jer imam još nekoliko pitanja koje ću da kažem kada budem završio ovo. Dakle, pod jedan je bilo uvođenje kosovskih snaga bezbednosti, takozvanih. Pod dva, zaustavljanje evropskog puta Srbije, računajući naravno i ekonomsko slabljenje Srbije. Pod tri, veoma važan, pragmatičan razlog i zašto su pojedine sluge jednog lidera na Kosovu u ovome mogle da učestvuju. A to je, do 12. se zaključuju liste za izbore koje se održavaju 9. februara, ako se ne varam, je li tako? Na Kosovu i Metohiji. Do 12. decembra se zaključuju liste. Potrebno je proglasiti srpsku listu za terorističku listu i da nema pravo učešća, jer Kurti neće imati većinu bez svojih srpskih poslušnika. I zato on pokušava da ubaci svoje srpske, odnosno albanske agente, svoje srpske poslušnike, da mogu da mu pomognu na tom poslu. Da razumete zašto se sve ovo dogodilo. Po četiri, reč je o ličnom izbornom inženjeringu, jer kako god pada rejting, on mora da napravi neko čudo na severu, da tobož brani kosovsku nezavisnost od zlih Srba i sve drugo. I pod pet, naravno, ono što nas najviše brine, to je pokušaj daljeg slamanja srpske zajednice, zastrašivanja srpske zajednice, upadanja po kućama i pravljenja života ljudima, što je po međunarodnim aktima sadrži i pojam genocida, to je pravljenje života tih ljudi, nepodnošljivim života tim ljudima, što ja zovem profesora Raviću, nepodnošljivim, je li tako? Je li taj izraz? Jeste. Ajde, deo sam pogodio. Dobro. E, to je ono što oni rade. To je pet razloga zašto se ovo dogodilo. Ja sad da vam kažem, sve ovo su znali i oni. Samo je bila velika halabuka, a rezultat ne postojeći. A kako da bude rezultat postojeći, evo, da vam navedem činjenice. To je na svega nekoliko kilometara od, kako bismo mi rekli, administrativnog prelaza, oni bi rekli graničnog prelaza Brnjak. Imaju punu kontrolu na tom administrativnom prelazu. Sve alternativne puteve kontrolišu njihove i američke kamere. Nema ni jednog koji nije pod njihovom kontrolom. Sve ostale prelaze kontrolišu oni. Pa gde prođuše ti ljudi? Pa ako su na Kosovu, što ih ne uhapsiste? Ili su u drugom delu Kosova, na kojem niste ni hteli da provodite istražne radnje? Nego ste nasumnice hapsili one koje ste viđali po protestima ili za koji su vam napisali nešto na Facebooku što vam se ne sviđa. Ja sam pozvao i naše američke partnere i sve druge da dostave sve dokaze i satelita na sve moguće načine. Uzgred, želim da vam kažem da mi ovde u Beogradu provodimo ozbiljnu istragu i u skladu sa tim ćemo vas u danima i nedeljama koje dolaze obaveštavati, ali smo već određena lica za koje je postojao osnov sumnje da bi mogle da imaju bilo kakvu vezu, prikupljali informacije, ispitivali gde su se nalazile i tako dalje. Jer mi želimo da doprinesemo, naš je najveći interes da se sazna istina. Ne postoji veći interes za Republiku Srbiju nego da se sazna istina. I ne postoji ništa važnije za nas. Veoma žalim zbog saopštenja Đozepa Borelja, tužno je, ali znam da je on to uradio pod pritiskom izvesnog gospodina Oriva, Estonca, šefa Evropske komisije na Kosovu i Metohiji. Malo je potrčao pred rudu, ali dobro, tako to ide. Tako to ide. Mi imamo ovde još mnogo, mnogo podataka i šta je sve Kurti učinio i kako je sve Kurti učinio, ne mislim da danas je vreme da govorim i da uzvraćam na isti način kako su to oni juče napravili. Ja ne želim da kažem da ovo lično Kurti organizovao, istraga će pokazati. Kao što očekujem
da se pokaže da li je Beograd zvanični učestvovao na bilo koji način. Sa radošću očekujem rezultate istrage. Prihvatit ću rezultate istrage i američke, i evropske, i nemačke, i engleske. Sve njihove rezultate ću da prihvatim. Unapred vam kažem. Ali će morati da mi odgovaraju na mnoga pitanja. I meni i našoj zemlji. Jer mi nećemo da stanemo što se tiče provođenja istrage. A onda to neće im biti jednostavno. Ovo je važno i da bi se ljudi u Srbiji umirili, da ljudi znaju. Oni će to još dva dana da hapse kog stignu, kako stignu, a posle dva dana će da gledaju da beže od te teme. A mi nećemo da bežimo od te teme. Mi ćemo da insistiramo na ovoj temi. Jer ovo je modus operandi. I ovo je bio pravi, najžešći mogući hibridni napad na jednu zemlju. U izuzetno teškom trenutku. I mislili su da Srbija neće imati snage da se odbrani od toga. I zato ste mogli da vidite brojne njihove inostrane plaćenike koji su se odmah angažovali na društvenim mrežama i u medijima i na sve druge načine. Dakle, Srbija spremna da pomogne čak i Prištini, Euleksu, Foru, svima. Uzgled, hvala KFOR-u koji je odbio da primi ilegalne snage, takozvane kosovske snage bezbednosti na sever. Izražavam svoju zahvalnost jedinicama KFOR-a na tom. Tako da, samo ljudima hoću da kažem da kako god im nekada izgledalo nešto teško, da znaju da sam... Naša država je ozbiljna država. Mi smo država. I ovo zdanje u kojem se nalazite pokazuje da smo ozbiljna država. I kada je građena ova zgrada, gradila je ozbiljna država, bez obzira na to što je bio veliki sukob, hoće li biti pod više francuskog ili nemačkog arhitektonskog uticaja i tako dalje. I o tome je ozbiljna država vodila računa. Ozbiljna država ne trči pred rudu. Ozbiljna država sačeka pa polako. Tako da ljudi budu mirni. Žao mi je što su, nažalost, i neki u Srbiji političari i neki mediji stali na stranu protiv Srbije istog sekunda, ali to nije velika novost i to nije nešto što bi trebalo da nas iznenađuje. Ja sam spremio ovdje još mnogo detalja, navešću vam, recimo, kako je ludilo u njihovim medijima. Samo jedan detalj. Dakle, kažu, konfiskovana je znatna količina oružja, samo nema nikakve veze sa ovim što se desilo tamo. Kaže, uhapšeni su Nemanja Galjak, zbog toga i Marković Antijević. Kaže, pronađene su puške, 100 metaka, nisu oni mecima to, vojne uniforme i tako dalje. Nemanja Galjak na slobodi. Marković Antijević nije ni uhapšen. Uhapšen je njegov brat Dragišević Antijević. Oni više ne znaju ni kog su hapsili, ni zašto su hapsili. Ne mogu da povataju, što bi rekao naš narod. Sve svoje laži. Ali nije mnogo ni važno. Toliko o tajnama, pošto ne mogu da vam otkriju koga su sve u toj velikoj zaveri oni pohapsili i kojim povodom, pa smo vam sad te velike tajne otkrili. Samo da to imate u vidu. Dakle, nikoga vezanog za ovaj akt. Baš čudno. To je toliko mali prostor. Znate, ceo sever Kosova i Metohije je 960 kvadratnih kilometara. Mnogo mali prostor da bi neko mogao da donosi 15 kilograma eksploziva. I skoro sam siguran da je u pitanju srpski vojni eksploziv. A znate zašto sam siguran? Pa zato što je to bilo oteto u nekoj od prethodnih racija. Ali evo, nemam dokaze još za to. A onda razmislite ko je mogao da ga upotrebi kad je otet u nekoj od prethodnih racija. Nemam još sve dokaze. A da dalje ne bi govorio kakve potencijalne spoznaje i saznanja imamo, preći ću na sledeću temu. Želim da čestitam penzionerima, danas imaju uvećane penzije uprkos mnogima koji su se trudili da do toga ne dođe.
za 10,9%. I jednu važnu vest imam za njih. Ja sam rekao da ćemo gledati da ih obradujemo za praznike, pošto penzija stiže obično 10. pa i 11. mogu da uzmu, posebno oni koji dobijaju na kuću. Gledat ćemo da do badnjeg dana, do 6. da sve završimo od 3. do 6. da svi penzioneri dobiju svoje uvećane penzije do 6. januara. Dakle, da ih obradujemo, da mogu za Božić da pripreme pečenicu, ali i svi drugi koji nisu pravoslavne vere, dakle, i katolici i muslimani, da mogu nekoliko dana ranije, i protestanti naravno, da mogu Jevreji i svi ostali, da mogu nekoliko dana ranije da dobiju svoje penzije. I još jedna važna vest za njih. Mi smo promenili zakon o penzijsko-invalidskom fondu. Svako povećanje za penzionere sledeće neće se odnositi na 1. januar, nego na 1. decembar. Tako da će penzioneri, to je naša velika zahvalnost našim najstarijim građanima, uvek imati mesec dana ranije povećanje nego radnici u javnom sektoru. Mi smo pokrenuli, juče posle podne smo imali veliki sastanak, jutro smo imali više sastanaka. U jednom razgovoru sa mladim ljudima pokrenuto je pitanje velikog problema i zašto mladi ostaju dugo kod svojih roditelja u kućama i stanovima, i mi smo pokrenuli veliku inicijativu i pravljenje programa. Već smo došli do određenih zaključaka, reći ću vam šta nam je cilj. Mi ćemo to raditi sa Narodnom bankom, da se napravi sa poslovnim bankama takozvane garantne šeme. Time vi se ispravi ako nešto pogreši, mislim, išao od ovog jutrošnjeg sastanka, dakle, ali to nije dovoljno. Ono što nam je najveći problem, to je upravo novac za učešće. Ne mogu ljudi da skupe po 20%. Ako je stan 75 ili 80 ili ne znam 85 ili 100 hiljada, ne može onda skupi na 100 hiljada 20 hiljada evra odmah da da i tako dalje, ili na 50 hiljada 10 hiljada, mi ćemo ići na to da bude maksimalno 3 do 5% učešće. A da omogućimo da te rate posle toga koje dolaze ne prelaze 200 evra za prosečne stanove na nivou Republike Srbije. I gledamo sad, gradimo tu šemu da vidimo koliko je potrebno mi da subvencionišemo dodatno, da vidimo, da uradimo, da time obezbedimo, ali nećemo dozvoliti one trikove koji su nam se dešavali kao oko stanova bezbednosti, u kojima oni prebace na svoju sestru, brata i ovako i onako, onda uzmu drugi, treći stan i onda nam u Zemunu imate pola stanova koji su na izdavanje nekom trećem i tako dalje. Dakle, striktno ćemo da vodimo računa, gledat ćemo, proveravat ćemo da li je bilo promena u stanju imovnom, odnosno u stanju nekretnina i prebacivanja na bliske rođake. Želimo mlade da sačuvamo ovde u Srbiji, želimo da im pružimo odličnu šansu, napravit ćemo program kakav nigde u regionu ne postoji, da najlakše mogu da dođu do rešenja stambenog pitanja, da i ovde u Beogradu, gde je to verovatno i najveći problem. 6.12. čim se vratim, idemo u Brisel i Cirih 3 dana. Čim se vratim, preuzimam zastavu EXPA. Sa ponosom ću da je čuvam i da je predam novom predsedniku Republike 15. maja 2027. da je unese na nacionalni stadion, da je unese u paviljon EXPO. I kad kažem da ću da je čuvam, želim da sa ponosom kažem građanima Srbije da ćemo mnogo toga da uradimo. Sad nam ostaje težak posao u decembru, da otvorimo sve, da postignemo sve sa dozvolama. Ne moram da vam govorim da sad niko ništa neće da potpiše, ni ono što nikakve opasnosti nema zbog hajke, harange na građevinske inženjere, na arhitekte, na sve stručne ljude, na niko ni u jednom ekspertskom timu neće ništa više ni da gleda od papira, ali to je naš problem, neću građane da zamaram. Hoću samo još jednu sitnicu da kažem, da ćemo u okviru EXPA, doneli smo odluku, osim beogradskih fasada, Beograd će da bude ne samo strateškim projektima osnažen, ojačan, ulepšan, već će biti i prelepo našminkan, uradit ćemo mnogo, mnogo fasada, stotine fasada na svim opštinama, na teritoriji svih opština grada Beograda, ali smo doneli odluku da to svakako bude, u Novom Sadu se radi i to je predviđeno bilo, ali smo doneli posebnu odluku za gradove Kragujevac, Niš, Leskovac,
Smederevo, Kruševac, Pančevo, Zrenjanin, Kraljevo, Valjevo, Čačak, govorim po redu, prvi Novi Pazar, 15 gradova po veličini u Srbiji, pri čemu ćemo da pridodamo još i Požarevac i ubijte me na istoku Srbije, da li je Zaječar ili Bor. Dakle, to su stvari koje ćemo da uradimo. Do kraja godine otvorit ćemo da ljudi mogu da se pripreme za to i to će od Šabac-Loznica, dakle oni koji dolaze kada iz inostranstva koji se vraćaju svojim porodicama i dolaze za katolički Božić, već će moći da koriste brzu saobraćajnicu i od Beogradskog aerodroma za sat vremena da dođu do Loznice. Otvorit ćemo umeđu vremenu i autoput do Vrnjačke Banje, dakle u potpunosti od Koševa preko Trstenika do Vrnjačke Banje. Ponosan sam na to zaista. Uskoro za nedelju ili 10 dana i ovo do Valjeva otvaramo poslednju deonicu do Popučki, do ulaza u Valjevo. Otvorit ćemo i prugu Beograd-Subotica, samo da vidimo kako da rešimo pitanje stanice Novi Sad. Imamo još nekih 377 parcela koje mi moramo da nešto platimo, rešimo i to ćemo sve da uredimo. I to su velike stvari koje završavamo već pre kraja godine. Što se mene tiče, to je sve što sam imao za danas. Hoću da se zahvalim svim ljudima koji su spremni i koji sada naporno rade, uprkos ogromnim pritiscima koji postoje, da sve stane i da se prekine sa radom. Ja sam rekao jedan put, dok sam predsednik, uvek sam spreman da izađem i na savetodavni referendum, onog dana kada vidim da je većina naroda protiv mene, iako to niko drugi ne bi uradio, svi bi čekali kraj mandata, ja ću da odem i uvek im to nudim, kao što znate, ali vidim da nešto ne žele da o tome razgovaraju, osim što me mnogo mrze, ne bi da se narod pita, nego bi da se oni pitaju, a ja bih da se uvek narod pita. Dok je tako, dok sam predsednik Republike, još 2 godine, Srbija neće da stane i niko tu moju odluku ne može da promeni, ni spolja, ni iznutra. Ne postoji pritisak pod kojim ću tu odluku da promenim na bilo koji način. Izvolite, ako imate neko pitanje. Hvala, predsjedniče, izvolite. Televizija Pink, Srđano, izvoli. Ne zadržavamo ljude. Danas subota ili nedelja? Nedelja. Nedelja. Znam datum koji, ja ne znam koji je dan. Dobar dan, Srđan Kulikalović, Televizija Pink. Predsjedniče, događaje na Kosovo i Metohiji je komentarisao i Mihajl Rot. On kaže da ako se ispostavi da je Srbija kriva, Evropska unija treba da obustavi pregovore sa Srbijom, pa kako vi gledate na to? I ako možemo se osvrnemo samo na događaje od prethodnih dana, imali smo u Novom Sadu slučaj da je profesorka izvela između ostalog i sina predsjednika vlade da protestuje, pa da li će biti neke reakcije zbog toga, jer vidimo da se sve više i više deca zloupotrebljavaju, da kažem tako, u te političke svrhe opozicije, i kad smo kod opozicije, opozicija stalno govori kako su žrtve nasilja, s druge strane imamo da opozicija zapravo blokira ulice gradova u Srbiji, da vrše nasilje i tako dalje, pa eto, kako gledate na to? Hvala. Zahvaljujem se na vašim pitanjima. Nadao sam se da će bude nešto vezano za Kosovo i Metohiju, ali hvala i za Rota. Jutro sam video šta je Mihajl Rot napisao, ali očekivano. On je albanski lobista još od 99. godine i pre toga, tako da nije to nikakva tajna. Ali ja sam ovog puta saglasan sa gospodinom Rotom. U potpunosti sam saglasan sa njim. Ako se dokaže da je Beograd kriv, ja vas molim, prekinite nam evropski put. Ja sad znam da pola Srbije navija za to da se dokaže da je Beograd kriv, ali neće biti moguće. Evo, ja prihvatam recimo nemačku ekspertizu. Prihvatam da nam Nemci kažu da je Beograd kriv. Prihvatit ću. I neka nam prekinu evropski put. Potpuno sam saglasan sa Mihajlom Rotom. Ovo je prvi put u životu da sam sa njim saglasan. Vrlo interesantno, složit ćete se. Kao što mi je vrlo interesantno da oni koji su na domaćoj sceni, umesto da jednom stanu u svoju državu. Gledao sam razne analitičare, političare, to oni meni donesu na papiru, nisam ih ja gledao, da budem iskren.
To meni spreme ljudi iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju, oni su mnogo vredni ovde. I Ravić, i Milica, i Petković, i mnogo još tamo imamo majke i devojaka koji vredno rade, pa mi oni donesu. I onda ja to čitam, i onda gledam kako kažu, zamislite, kaže, nije se to događalo ranije, teroristički napad, ovo što Kurti radi i tako dalje. Pa u pravu ste, nije. I Kosovo je bio deo Srbije dok vi niste zavladali ovom zemljom, ubeđujući nas da je to demokratsko pitanje. Pa je Kosovo proglasilo nezavisnost 2008. baš u naponu vaše snage, kad ste se bavili time kako da prevarite nekog Vučića da ne bude gradonačelnik i kako da pravite lažne dogovore i lažnu penziju uvećavate sa svojim koalicionim partnerima, ljutio si ili ne ljutio, Ivice, ne mora spuštaš odmah glavu, to je samo jedna godina bilo, nije važno. Posle toga si ti dobre stvari radio od 2012. To je bilo tad, nije strašno. Dakle, oni koji su doneli nezavisnost Kosovu, oni koji su ćutali, koji nam kažu nije se dešavalo, pa vas malo bre sramota. Je vas malo sramota. Jer mi pričate to o starom gradskom i 14 ubijenih ljudi, sram vas bilo, za koje ste ćutali i prećutali. Jer mi to pričate o Bistrici i Peći i ubijenoj deci, koju ste ćutali i prećutali. Jer mi to pričate o 17. martu i pogromu nad srpskim narodom i 30 uništenih crkava i manastira, sram vas bilo. Da mi pričate šta se događalo, šta se nije događalo. I govorite ljudima koji su uspeli da obezbede povlačenje 28 zemalja priznanja Kosova. Još ih nije stid da o tome govorim. Još će nekom ne objašnjavaju ko je izdajnik, ko nije izdajnik. Što se tiče vašeg drugog pitanja, prvo ću ovo oko nasilja, onda ću se vratiti na ovaj slučaj koji me je bukvalno šokirao. Što se tiče nasilja, nasilje provode oni koji ne prijavljuju svoje skupove, koji gaze ustavom zagarantovanu slobodu kretanja. I to moram da kažem svakome. To ću da kažem i ljudima iz SNS-a, SPS-a i svakom drugom, kada to budu radili, pa kad budu i u opoziciji, uvek ću im to reći. I vi onda kažete, ja sam vidio, to je bilo dole u Beogradu na vodi, tad sam gledao Informer i video sam kako je došlo do svađa, do nekog koškanja, nisu to baš stvarne tuče, do nekog koškanja, da ne preterujem i da ne volim da dodajemo te tri na karte uvijek, do nekog koškanja. Oni kažu, počeli da viču, pa gde je policija? Ček. Ajde polako, ljudi. Ajde umijte se hladnom vodom, razmislite šta pričate i razmislite šta je to što hoćete. Dakle, vi podnesete zahtev policiji, policija vam ne odobri taj skup, što znači smatrate taj skup zabranjenim. Jer ne može policija da vam odobri nešto što je protivzakonito, da vi sprečavate nekoga da se slobodno kreće po svojoj zemlji. A onda tražite policiju da vam pomaže kada se suočite sa bilo kakvim problemom. Na tom istom mestu dok vi kršite zakon. Nešto tu s vama nije u redu. Kaže, gde u Loznici je bilo, neko je na nekoj fabi ili na ne znam čemu, neko mu je skočio na haubu zato što je čovjek hteo da prođe. Pa kaže, da uhapsimo čoveka možda koji je vozio automobil. Kako bre da uhapsite čoveka koji nije prekršio zakon? On čovjek išao svojim putem. Jeste vi svi pri svesti, bre? Umijte se ledenom vodom, uzmite negde, ima ladne vode koliko hoćete. Ne morate ni izvor vidjeti, iz česme uzmite, umijte se malo. Protrljajte oči, spacite krmelje, šta vam je, ljudi? Ti si stao nekome na put, rekao mu, ja sam Bog i batina u ovoj zemlji, ne dam ti da prođeš. I čovjek prođe. I ti mu skačeš po automobilu. I ti kažeš, uhapsite tog što je vozio automobil. Jeste vi normalni, bre? U kojoj to zemlji na svetu ima? Jeste vi čisti svi zajedno? Ali to je, tako vam je, živite u zemlji u kojoj svako misli da je zakon u njegovim rukama i da može da radi šta hoće. Ne može da radi šta hoće. Jer zamislite, podneli smo krivične prijave, pa zamisli, što će da se poštuje zakon. Nego šta će nego da se poštuje zakon? I prekršajne, i krivične, i sve druge prijave. Sve u skladu sa zakonom.
Ja moram da odgovaram i da budem saslušan zbog toga što sam počinio globalocid. Neki imbecil napisao na 120 strana krivičnu prijavu protiv mene, što sam se udružio sa svetskim liderima i mi smo im objasnili da treba vakcine da se daju protiv COVID-a, a mi smo time u stvari ubacivali čipove ljudima u mozak ili ne znam ja šta sve. I sad ja treba nekima u tužilaštvu, ajde da ne govorim ništa loše, ništa ružno, moram da im odgovaram, jesam li ja za to kriv ili nisam. Čekaj, pa ti ne treba da odgovaraš za ono što si stvarno pogazio zakon, a ja treba na ovakve imbecilnosti da odgovaram. I ne tražim nikakav imunitet za to, nego odgovaram. E, treće pitanje za mene, veoma ozbiljno pitanje. To da izvodite decu iz škola na proteste, a posle kažete nije to, nego je to bilo davanje pošte. Prvo, ajde sad da vam ja kažem. Ja sam prvi put zapalio sveću, ne drugi put, u Novom Sadu kod železničke stanice. Iako pravoslavni Srbi, a je tako i u drugim pravoslavnim narodima, običaj je i samo tamo se pale sveće, pale se u crkvi i na groblju. Nigde više se, osim sveća za slavu, kada palite u svojim kućama, nigde više kada izražavate žalost se sveće ne pale. To je postao neki urbani običaj koji je van kanona i van pravoslavlja. I ja sam pogrešio. Nisam pogrešio prvi put kada je to bio slučaj u Ribnikaru i u Duboni i Orašju, tada sam u crkvi palio sveće. Ovaj put sam pogrešio. Vi ne odajete poštu i obmanjujete, to se sad brane, govoreći da to rade. Ne znaju oni ni imena tih ljudi. Nisu otišli ni na groblje. Nije ih to ni interesovalo. Te nastavnike interesovala politika. Njih ne sme da interesuje politika. Sme privatno, van dece i časova. Ovako, ne želim da govorim ništa nikome, nadam se da će da upute izvinjenje, verujem da bi to bilo važno i dovoljno, ali se plašim da, srećom, to je bilo manje od 1% nastavnog osoblja, ali ti ostrašćeni ljudi dobro neka razmisle o tome šta je to što su uradili protiv interesa te dece pre svega. Više nego bilo što drugo. Bio je ovaj Wine Vision i videli ste jedno koji je urlao Vučiću pederu, zaletao se na binu dok je Irena govorila i neko. Sećate se? Pa otkriću vam o kome je reč. Takođe je reč o nastavniku. Sad me ubijte, da li s devete, beogradski ili tako negde. Informatiku predaje negde stručnjaka. A znate koliko alkohola ima u krvi da bi postao mnogo hrabar? 2,96 naduvao. Ne da je pijan, nego jedva preživeo. Dva dana smo ga trezneli. Dva dana imao umivanje ladnom vodom da se seti ko je, šta je, odakle. To bilo pre 3-4 dana kad. 2,96 naduvao. A šta si ti radio, dečko? Pa ti 3 dana vodu nisi pio, nisi jeo ništa, samo si sipao alkohol u sebe. I onda si postao mnogo hrabar. E, sad da se vratimo na ovo sa Miloševim sinom. Za to sam bio lično šokiran i nikada to ne bih uradio nikome. Ja sam imao višak emocija i rekao sam, borit ću se protiv ovih, ne zbog toga samo što se dogodilo, već zbog toga što su svi ćutali i niko nije osudio. Ispričat ću vam ovo sad i posle toga još dva kratka pitanja da završavamo. Posle 5. oktobra nije usledila osveta, jer njima niko ništa pre toga nije radio. Usledio je opšti napad divljaka na sve one koji su mislili drugačije, posebno na njihovu decu. I tada su ćerku Milovana Bojića u školi, koja je imala 10 godina, deca, priveli su je
uzeli makaze, a zatim i mašinicu i ošišali. To od 45. godine do 2000. godine ni jedan zlikovac u Srbiji nije uradio. Posle 55 godina su roditelji zlikovci neku decu vaspitali da to urade. Ono što je meni bio tada problem, što se niko nije pobunio protiv toga. Možete da mislite, to je danas žena. E da vas pitam sve, šta biste uradili da je to neko vašoj ćerki uradio? Ja se divim Milovanu Bojiću. Što živi sa tim. I što živi bez osvete. I što leči ljude. Da li bih mogao? Plašim se da nisam tako veliki čovjek. Ja ne mogu da zamislim to. Moja ćerka sad ima 22 godine. Ja ne mogu zamislim sa 22 godine, ne sa 10 godina. Neko šiša Vukana sa 7 godina. Zlikovci jedni. Nikad ni izvinite niste rekli. A sad šaljete Miloševo dete da protestuje protiv oca. I znaš da mu je tu dete. Bar zbog tog deteta se uzdrži. Bar zbog tog malog Danila Vučevića se uzdrži. Mrzi Vučića, idi na proteste, nosi čekić kao onaj idiot, imbecil Čiplić. Radi šta god hoćeš. Uzdrži se zbog tog deteta. Sram te bilo. Divim se Milošu Vučeviću i molim ga da ostane takav kao i Milovan Bojić, mnogo bolji od mene. Zaista su mnogo bolji od mene. A vi razmislite kakvi su to ljudi. Samo to, ništa drugo. Izvolite. Izvolite. N1 Tamara. Tamara Stojanović, N1, imali smo prilike u prethodnim danima da čujemo predstavnike vlasti kako blokade koje je organizovala i u kojima je učestvovala opozicija nazivaju pokušajima izazivanja nasilja, nereda, pa i građanskog rata. Zašto su onda i neki visoki funkcioneri Srpske napredne stranke, pa i predsednici opština, bili na tim blokadama, napadali građane, pa i novinare? Hvala. Žao mi je, poštovana Tamara, jer znam koliko ste obrazovani i pametni. Žao mi je što su vam rekli šta morate da pitate, da u stvari ne slušate šta govorim. Ja sam na to pitanje već odgovorio. Ali nemam problem, ponovit ću vam to. Na blokadama kad govorite o ratu, pesmu Hoćemo rat, i ovo može da se završi samo rumunskim scenarijom, ratom i sukobom, pa to svaki dan govorite na vašoj televiziji i svi vaši gosti. To je atmosfera koju pravite. A onda je malo, čim se pojavi neko ko drugačije misli, onda je bešte noge da zovemo policiju da nas spasava. Pošto nismo baš toliko hrabri kao što smo pričali kad smo bili sami u studiju. Da vam objasnim još jedan put. Da, nasilje je kada blokirate puteve i ulice. To je vrhunac nasilja. Vrhunac nasilja. Jer vi time branite ljudima da negde odu. Nekome da ode u bioskop, nekome da ode u šoping, nekome da ode u bolnicu, nekome da ode na fudbalsku utakmicu. Da, to je vrhunsko nasilje i nije dozvoljeno po zakonima ove zemlje. Ustavom je zagarantovana sloboda kretanja. Dakle, nasilje provode oni koji to organizuju. Razumeli smo se, siguran sam, tako? Nije ovo baš tako komplikovano. Razumeli smo se. Što se druge stvari tiče, negde su, kaže se, pojavili i predstavnici opština. Da i, dakle, dozvoljeno je, kao što nisam razumeo šta je smisao onog snimka sa zubenicom. Možete da mi objasnite. Evo da kažemo da jeste, iako ja mislim da nije, nego da je to fejkli. Da, evo da kažemo da jeste. Imate pravo da zaustavljate život u Srbiji. Imate pravo da kažnjavate ljude.
a nema pravo niko da vam kaže nećemo da budemo kažnjeni. Kaže, bio predsednik opštine, da li je prolazio ili je došao organizovan, šta to mene briga? Ima pravo predsednici svih ovih stranaka to da rade. Pa ja sve te demonstrante koje provode nasilje znam. Po imence ih znam. Ovaj jedan kod mene dolazio da mu legalizujem kuću u Altini, ovaj drugi dolazio za nešto drugo, pa se ne ljutio, pa sam postao diktator, ovaj treći za ovo, svima im imena znam. Svi predsednici, podpredsednici stranaka, više ih nema ni preko nekoliko, sad ih je nekoliko, sve ih znam. Šta ste time nisam razumno dokazali? Nema pravo da bude neki Gaša iz Zemuna, ali ima pravo da bude Đilas, onaj narkoman, kako se zove, Miljuš i svi ostali. Oni imaju pravo, ali Gaša nema pravo. Pa je Gaša nasilnik, a ovi nisu nasilnici. Kakva je to politika? Kako je to neko smislio? A evo, ja ću sad da vas iznenadim. Ja pozivam i Gašu i Zemuna i sve ostale. I molim Damira, ako je slučajno to rekao, da poslušaju svog nekadašnjeg predsednika stranke, a znam da me danas vole i poštuju kao predsednika Srbije, da im se nigde više niko ne pojave i da beže od njih gde god da se pojave. Jer jedina hrana na kojoj ti nasilnici žive jeste da su se oni negde s nekim posvađali, da su negde nešto se gurkali i ne znam ništa sve, pošto ništa pametno ne mogu smisliti, nego jesi vidio što sam ga gurnuo, jesi vidio što sam ga polio vodom, jesi vidio što sam ga polio vinom, jesi vidio što sam ga polio farbom, jesi vidio što sam stručno iščupao one mikrofone. Kaže, mi nismo učestvovali u incidentima. Ja sam tamo, kaže onaj iz Trstenika, Aleksić, kaže, ja sam tamo bio na svom poslu. Pa nisam znao, dečko, da ti je posao da čupaš mikrofone. Jeste vi to znali, to piše ili to ima negde na N1 zapisano, čupanje mikrofona je posao. Koliko ste mikrofona počupali na N1? A niste, nisu došli kod vas da čupaju mikrofone, nego su hteli narodnu imovinu. Nisu hteli od ovog kriminalca Šolaka da čupaju mikrofone, ali su hteli narodne mikrofone da čupaju, ono što plaća narod. Za to su plaćeni. Pa to nije nasilje, nego šta je? Lepo, malo da se ovi ljudi umiju hladnom vodom, da dobro razmisle šta rade, a ja pozivam ljude iz SNS-a, znam da im koalicioni partneri ništa ne pomažu po tom pitanju, oni su uvek svi u mišiju rupu sakriju sa izuzetkom lično Ivice Dačića, ovi ostalo to ne postoji ni po tim partijama ni nigde. Oni samo dok treba panaže da se dobijaju, da dobiju neku funkciju, ovo drugo ne rade. Ima dva mala koaliciona partnera koji su korektni, da budem iskren, i koji pomažu, ovo drugo to mačku rep okačite. Hvala vam na dobrom pitanju. Poslednje pitanje. Izvolite, Newsmax Balkan, Kristina, izvoli. Šta rekao ste sad? Newsmax Balkan. A, da. To je ovaj naš američki prijatelj. Yes. Chris Rudd. Dobar čovek. Predsedniče Vučiću, nemačka vlast izdala naloge da se spreme atomska skloništa. Da li to znači da se Evropa sprema za rat? Šta Srbija preduzima po tom pitanju? Jer kad ste nedavno najavili pripremu skloništa, usledile su negativne reakcije kod nas. I ako može, evo kratak komentar na optužbe koje na vaš račun izneo lider pokreta Kreni promeni Savo Manojlović vezano za situaciju na Kosovu i Metohiji. On je rekao, evo citiram, Vučić vodi kosovsku politiku na isti način na koji je rekonstruisao nadstrešnicu sa previše korupcije i nestručnosti. Hvala. Ajde na ovo prvo, dakle, što se tiče optužbi na bilo šta, a znate neku ideju ili bilo šta da smo uradili, da sam čuo da je lepo i dobro. Ja naknadno saznam da se sva njihova deca voze po brzoj pruzi Beograd-Novi Sad, kad kažu, eto, pa i naša deca se tu voze, a uvek su bili protiv. Tek kad uđem, ja jednom u 6 meseci uđem u galeriju. Ajde, jednom u 4-5 meseci. Kad uđem, imao sam se rašta i roditi. Bar trojicu, četvoricu opozicionih lidera ugledam. Jedan sedi u kafiću, jedan je u šopingu, treći se šetka nešto i razgleda, pa se pita što li je ovo sprečavao. Četvrti jede sladoled. Kako se zove onaj sladoled tamo gde sam onog poslednji put vidio? Pa ga pitao, prišao ga ja i pitao, šta radiš bi ti ovde? Em, ne brini, samo ti nastavi. Dobar sladoled, uživaj. Ima neko ko ti je to napravio da možeš ovde da uživaš. Podelio ti dobru platu da možeš sve to da platiš.
sve to dobro, samo vi nastavite da uživate. Kako se zove onaj sladoled dole? Kako? Luf. A eto tako nešto. Ja tamo sam ga salatao. Ja prišao odmah, rekao. Viš kako je ovde? Pobeže ko glavom bez obzira. Ko da je đavola video. A ja mu izgradio sve to. Napravio sve to. Nisam baš znao taj sladoled kako prave, ali vidim i to mu se sviđa pa lepo. E, to negativne optužbe, šta to mene briga? Ne živim ja od njihovih pozitivnih i negativnih optužbi. Ne treba meni ničija ljubav. Meni je potrebno poštovanje mog naroda, ali 10 godina pošto ne budem na vlasti. To je ono za što se borim. Ja se borim za svoje nasleđe političko. I borit ću se do posljednjeg dana mandata. Borit ću se za to da u istoriji piše ko je podigao zemlju, ko je podigao gradove, ko je podigao ekonomiju, ko je ponovo uspeo da vrati ćiriličko pismo, ko je uspeo ne u granicama ili ne znam čemu, već da preko kulture, jezika, pisma ujedini svoj narod. To su stvari koje mene zanimaju. To da se njima sad sviđa ili se ne sviđa. Pa zamislite, počne nuklearni rat, onda će kažu kakvu mi to vlast imamo, pošto će oni prvi da trče u ta skloništa, kao i uvek. Oni će kažu, a nije nam obezbedilo ni skloništa. I sad kad to rade ovi ozbiljni narodi, Skandinavci, Nemci i tako dalje, dakle, e onda sad im je malo teško da govore da lupetam, tako da ćemo mi da se pozabavimo time, nećemo uspeti previše, ali ćemo nešto da popravimo naše kapacitete. Inače, ovo ludilo, kao što vidite, se nastavlja. Pokušavaju u potpunosti da izbace ruski uticaj na Mediteranu u Siriji. Sasvim je jasno o čemu se radi, dakle. To im za sada ide dobro. Rusi pokušavaju da to zaustave. Vidjet ćemo kako će to ići. U svakom slučaju, vidite kako su jedine oni koji jedne drugi optužuju za genocid kada su im interesi u pitanju. U recimo izbacivanju Rusa sa Mediterana i Sirije i tako dalje. Sve može. Biće zanimljivo i posle ovih Trumpovih pretnji BRICS-u. Svašta, sve ide u teškom smeru, ali mi ćemo, i ovo nas je naučilo jednu stvar, što je veoma važno, važna poruka. I sve što se dešavalo u Afganistanu, Iraku, Siriji, naučilo je mene jednu stvar kao predsednika ove zemlje, kao vrhovnog komandanta. Ne veruj nikome ko te štiti. Veruj samo sebi i svoje snazi. Samo svoje zemlje. Use i u svoje kljuse. I kao što vidite, niko nikoga tu nikada nije zaštitio. Prvi put kad je neko mogao napraviti dogovor sa bilo kim drugim, samo su izgubili se i nestali. I na kraju je narodi tih zemalja ostanu sami. Mi moramo da znamo da smo sami, sami da budemo spremni i sposobni da se suprotstavimo i borimo i odvratimo svakog potencijalnog agresora. E, zato će taj, kako kažu, ludi Vučić, da nastavi pametnu politiku jačanja ekonomije i daljeg naoružavanja i opremanja Vojske Srbije. Ja ne mogu sve ni da vam kažem šta smo već nabavili, šta još nabavljamo, ali naša vojska je neuporedivo jača i bit će ne tvrdorah, već nemoguća misija za bilo kojeg agresora. Što se tiče ovog, da malo i sebe raspoložim, Rockefellerovog potrčka, a to onaj što skiči gdje ga nose. Pa to je sramota, ljudi, pa u redu je da te udare po nešto, nemoj te nose, pa ti vičeš nešto. To napustiš Kosovo, uzmeš Rockefellerove pare, pa biješ da nam soliš pamet o korupciji. Ajde se vratim na ozbiljan deo pitanja. Ja nikako da čujem šta je bila korupcija u Novom Sadu. Evo, gledam to mjesec dana, nema kakvu laž nisu izgovorili. Nema šta nisu izgovorili. Nema kakvu gadost nisu izgovorili. Još nisam čuo ko je korumpiran i kako je korumpiran. Pričaš o nekim firmama, SNS-u, im onda kažu pa ta francuska firma je korumpirana, pa ta mađarska firma je korumpirana. Čekaj bre, koja je tu SNS-ova firma? Koja je tu moja firma? Ne znam ni za jednu od tih firmi, nikad nikog iz tih firmi nisam ni sreo, ni razgovarao. Vidite s kakvim lažovima imamo posla. Svaku tragediju da probaju da iskoriste. Svaku. I ni jedna ih žrtva ne interesuje. Ne znaju ni gde su mesta odakle su te žrtve. Ništa ih ne interesuje. A tragedije se u životu događaju.
Hoćete da za 30 crkava i manastira svakog dana po 30 minuta zaustavimo život svuda, jer su ćutali na 30 crkava i manastira uništeni 2004. godine? Hoćete blokiramo ulice za 10 mrtvih tada? Ili za 17 mrtvih u Novom Sadu od launđa, kontrasta putnika i radničke ulice? Nadam se da će neki pametniji ljudi, ne ovo što je u najavi, ali da će neki pametniji ljudi sa te strane razumeti šta je politika i početi na ozbiljniji način da se bave politikom. Još jedan put moja podrška našem narodu na Kosovu i Metohiji i da znaju, bez obzira što su nas sad napravili su nam problemi oko usvajanja kosovskog paketa zakona, oko pre svega podrške i pomoći koju ljudi očekuju od ovih 5000 dinara, mi ćemo to odlukom vlade sad. Tražili smo jutro sa Đurđevićem i ostalima rešenje, samo da ne brinu, neće im kasniti ništa od prinadležnosti. Tako da ljudi na Kosovu i Metohiji bar to znaju i da znaju 20.000. Kako sam ja pobrkao? A ne, za 5.000 ljudi je to. Za 5.000 ljudi je po 20.000. Da, znam, sad zapamtio 5.000. Za 5.000 ljudi po 20.000 dinara, dakle, tako da to ide sad da ne brinu ljudi i da se drži naš srpski narod ni mnogo veći, ni mnogo jači, ni mnogo pametniji ga nisu protorali. Sad ga progoni odatle ne samo Kurti, već svi oni koji ga podržavaju, a to je najrazvijeniji i dalje najrazvijeniji deo sveta, ali su Srbi čudna voćka. Izdržali smo, izdržat ćemo i ovo i pobedit će Srbija. Hvala najlepše. Hvala predsjedniče, poštovane kolege, hvala vam. Ovim je današnje obraćanje završeno. Hvala.